Prema planu rada sanitarne inspekcije u januaru mesecu predmet kontrole su bili ugostiteljski objekti, tačnije kafići, zatim zdravstvo, odnosno odeljenja u bolnici koje su u prvoj kategoriji rizika, apoteke i gradske škole. Tokom nadzora izvršena je kontrola 223 lica pod sanitarnim nadzorom. Imali smo ukupno 88 kontrola i to 84 redovna, jedan kontrolni i 3 vanredna. Dve prijave su bile od strane građana, tako da je doneto jedno pisano rešenje i jedno usmeno rešenje o zabrani prometa i povučeno je iz prometa 208,5 litara negazirane prirodne izvorske vode Zlatibor. Ono što je bilo aktualno takođe u ovom mesecu je zamućenje vode do koje je došlo zamućenje vode na izvorištu Vrelo u Beloj Palanci 10. januara. Po preporuci lekara Zavoda za javno zdravlje Pirot, građani su odmah obavešteni putem medija da ne koriste vodu za piće i pripremu hrane, tako da su angažovane cisterne od strane našeg javnog komunalnog preduzeća, odnosno preduzeća vodovod i kanalizacija. Cisterne su svakodnevno znači vozile ispravnu vodu i ljudi su kupovali flaširanu vodu. 18. januara je ponovno uzet uzorak vode i taj mikrobiološki nalaz je pokazao da su vode iz gradskog vodovoda javnog preduzeća Komnis Bela Palanka pokazale ispravnost, pa je samim tim prestala zabrana korišćenja vode za piće iz ovog vodovoda. Zbog nepovoljnih vremenskih uslova takođe je došlo do promene kvaliteta vode na izvorištima u selima Vojnegovac, Petrovac, Sukovo, Blato i Bari Čiflik, što su pokazale analize od 18. januara, pa je na predlog lekara Zavoda za javno zdravlje i u dogovoru sa direktorom javnog preduzeća vodovod i kanalizacije i sanitarnom inspekcijom odmah je obavešteno stanovništvo sela da ne koristi vodu iz preventivnih razloga za piće i pripremu hrane. Tako da, oko nedelju dana, znači, analize sledeće su bile 26. januara i onda je dozvoljeno da se koriste vode za piće u svim selima osim u selu Vojnegovac, gde je takođe bilo neispravna analiza. Pa je u selu Vojnegovac u ponedeljak 1. februara završena zadnja analiza mikrobioloških ispitivanja koja je pokazala ispravan rezultat, tako da je i u selu Vojnegovac dozvoljeno da se voda koristi za piće. U međuvremenu su građani, odnosno stanovnici sela obaveštavani da koriste flaširanu vodu, jer u uslovima kada je bilo minus 15 nije moglo da se pošalje cisterna, tako da je cisterna poslata tek kasnije kada je bilo malo toplije.